A moj prvi gost za ovo rano jutro je pevač pod umetničkim imenom Ksander, a njegovo pravo ime u stvari je Aleksandar Misličić i nekako čini mi se da je najveću popularnost stekao takmičenjem u jednom muzičkom takmičenju, a sada ćemo od njega i čuti kakvi su njegovi utisci, neki savete za kolegi koje se trenutno takmiče, ali i šta se sve dešava nakon završetka takmičenja. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao, hvala na pozivu, zadovoljstvo mi biti ovde sa vama i veliki pozdrav naravno za sve vaše gledalce. Hvala. Evo za početak, s obzirom da je sada negde oko 6 sati, pa evo jedno spontano pitanje, da li vam lakše pada ovako da ustanete rano za neko učešće ili kada se takmičenja snimaju do kasno u noć? Iskreno ti kažem, generalno, prvo u mom slučaju, a siguran sam i sve moje kolege, generalno, bioritam nam je potpuno drugačiji. Ovo doba smo uglavnom u dubokom snu, zato što pogotovo vikendom kad nastupe radimo do kasno u noć i onda negde je ovo otprilike period kada odmaramo, kad spavamo i tako dalje. Tako da generalno budimo se tek negde uveče, od 7-8 uveče pa nadalje, ali i takmičenje i sve ove emisije generalno nemaju pravila. Uglavnom se snimaju preko dana, pa neke čak i krenu u jutarnjim nekim satima i negde moramo da budemo profesionalci, da se na to naviknemo i da zaboravimo na taj neku našu rutinu, spavanje i ostalo kada je posao u pitanju. A je li lakše kada emisija ide uživo ili lakše kad se snima? Lakše kad se snima, iako negde nam je kao u glavama lakše, kao možemo da ponovimo i nešto, mada se to nikad ne dešava, ali nekako nam je kao u tom smislu lakše. Ali evo, već imam neko iskustvo mesecima unazad, pa mi ovi live programi uopšte ne dođu loše, da ti kažem iskreno. Kad volite ovaj posao, onda nekako vam dođe isto. A možda kad ste u početku negde, kao lakše kad se snima. Pa da. A evo, kako je došlo do toga da se prijavite u muzičko takmičenje? Pa ja se, evo, već nekih 13 godina se bavim možda i malo duže ovim poslom. Od rane, negde srednje škole sam krenuo da pevam po klubovima, kafićima, svadbama, rođendanima i tako dalje. I negde sam od malih nogu znao da ću se baviti ovim poslom. I želeo sam da probam nešto drugačije od svega što sam radio do tog trenutka, drugačije od svih tih standardnih svirki i nastupa. I želeo sam da se oprobam čisto da vidim da li sam za to, da li ja to mogu i kako ću se ja ponašati pod svim tim svetlima reflektora, pod tom tremom, tenzijom i tako dalje. Mnogo je velika odgovornost. I pritisak. Pritisak, naravno. Pogotovo kada, eto, kažem, želite onako da se bavite time do kraja svog života i da je to negde vaš poziv, onda je odgovornost time veća. Tako da, želeo sam da vidim kako ću se ja ponašati u svemu tome, kako ću da izdržim sad taj pritisak i to je negde bio glavni razlog. Bilo mi je zanimljivo. Onda nisam neko ko voli nešto da se takmiči, ali i nisam išao tamo da bi se sad takmičio sa ostalim, pobedio ili kako god. Ja sam samo želeo da se izdvojim. Želeo sam da pokažem neku svoju energiju i nešto svoje, neki svoj pečat i nekako da budem svoj i da vidim da li će to ljudima i publici da se dopadne. I na moju veliku sreću... I dopalo im se. Uspeo sam, da. Uspeo sam da se izdvojim. Uspeo sam u toj svojoj emisiji. Da, a kako, na primjer, odete na audiciju, oni vas prihvate, pozovu vas verovatno u neki naredni krug ili tako dalje, i onda kada dođe do toga da ste zvanično takmičar, šta je sledeći postupak? Da li prvo počinju... Vi ste u stvari stigli do petog kruga, čini mi se? Pa da, samo što je to takmičenje tada nešto, zbog celove situacije, nešto trajalo 2 godine, pa je taj peti krug bio relevantniji možda sa 7., 8. krugom nekog normalnog. Imali smo, mislim, 6 ili 7 nastupa, jer je to nešto tad bilo izmenjano. Uglavnom, pa da, to je neka standardna procedura, ono, audicija. Nakon audicije velika sreća kada vas nazovu na telefon, kad vidite broj telefona od produkcije da vas zovu i kad vam kažu da ste prošli u takmičenje, to ono, skakanje, radost i tako dalje. I odmah sad je takav sistem takmičenja da odmah ulaziš na televiziju, na takmičenje, bukvalno odmah nekako padaš u vatru i u sve to da negde na prvu moraš da se snađeš u svemu tome. Onda su bili mentori. Kad sam ja bio, ako ste dobri, dodeljeno mentora, to jest odaberete mentora i to nastavi se dalje. Rad, red i disciplina, to je nešto što sam od prvih stvari naučio kada je show business generalno u pitanju. Smatram da
totalno je drugačije baviti se show biznisom od onoga što sam, kažem, pre toga radio, tako da sam mnogo toga naučio, eto, između ostalog u tome svemu. I kad dođe do... Koga ste izabrali za mentora? Meni je bila Ana Bekuta. Aha. I čast i zadovoljstvo je raditi sa jednom takvom osobom. Ona je, pored toga što svi znamo, da je ona veliki umetnik, velika zvezda, vrhunski pevač i sve to, privatno je predivna osoba, posvećena maksimalno i pored toga što smo naravno radili danonoćno, po ceo dan smo provodili u studiju, svi zajedno vežbali i tako dalje. Bila je jedna prelepa atmosfera gdje smo se družili kao da smo kod nje u kući, bukvalno. Eto, tako da to je vrlo bitno obzirom da čak takmičari, ja i nisam, ali generalno takmičari koji možda manje iskustva imaju u ovom poslu su imali tremu pa naravno, čak i na tim probama. Tako da ona nas je onako opustila, bukvalno sa nama kao drugar, kao majka razgovarala. Tako da baš sam onako srećan i zadovoljan što sam bio u njenom timu. I pretpostavljam da ste zajedno sa svojim mentorom učestvovali u odabiru pesama za naredni krug. Po kojim kriterijumima ona vama preporučuje pesme? Pa prvo dođemo do tog nekog upoznavanja gde mi u studiju se onako upoznamo, pričamo. Ja sam odmah rekao negde u principu koji pravac želim i u kom smeru smatram da treba da idem. I onda smo pevali, ajde čisto da otpevamo različite žanrove i tako dalje, da ona i cela ekipa koja je tu, bilo je nekoliko tu mentora uz nju, da čuju i vide otprilike gde smo, šta smo, šta najbolje leži, koji pravac i tako dalje. I onda na konto toga se biraju pesme, na konto energije, senzibiliteta, što je negde čak često mnogo bitnije od samog tehničkog izvođenja pesme, u smislu intonacije, trilera i svega ostalog. Negde je bitno ono što oni stalno ističu i generalno svaki pevač ističe da vam se veruje dok pevate to. To je negde srž svega toga. Emocija, jel' tako? Tako je, emocija, energija. Prosto kada pevate pesmu da to bude to. Može ona biti tehnički ispravna, ali ako vam prvenstveno žiri koji glasa ne veruje, pa i publika, onda od toga nema ništa. Nije prolaz u garantu. Da, džabe. Tako da je to negde bila glavna stvar da nam se poveruje u pesmi, a onda na to nadgrađujemo dalje, radimo tehničke stvari i tako dalje, nešto što mi možda, kao, ajde da kažem, amateri u tom smislu, u studijskom pevanju, u svemu tom, jer drugačije je pevanje na takmičenju. To je već neko studijsko pevanje, drugačije je od onog što mi radimo po klubovima i tako dalje. Oni znaju šta traže, znaju šta i kako to treba da izgleda i da zvuči. Onda smo naravno radili i na stylingzima, radili smo na svemu. Moram da priznam da Ana Bekuta nije u mene sumnjala i nismo imali problem, taj zato što ja imam tim ljudi koji je bavio se mojim stylingom. Tako je, u svemu tome. Ja sam nekako od samog početka želeo da se maksimalno profesionalno bavim time. Tu sam tradiciju nastavio i nakon takmičenja, evo i dan danas. I nekako je sa mnom, su svi bili fleksibilni u tom smislu da smo samo birali pesme zajednički i ja sam samo onako slao fotografije kako ću, šta planiram da obučam, na koji način i tako dalje. U energiju moju ni malo nisu sumnjali, u moj scenski nastup i sve to, jer to su mi negde izdvajali obzirom da takmičari u tremi svemu izgube energiju, nekako se povuku, a ja sam bio totalno suprotno, ja sam još više nekako išao i kidao i onda u tom smislu uopšte nisu sumnjali, samo je bilo bitno da izaberemo dobre pesme kojima ću se predstaviti na način da me publika zapamti. Jeste, ali opet su to dve pesme i te dve treba ubasti onako kako treba. Da, i ja sam birao da to budu brze pesme, poletne pesme i da na kraju krajeva se svi zabavimo u studiju kako žiri, tako i publika kraj malih ekrana. To je ipak subota veče, ljudi sede, gledaju televiziju i negde muzika je to što ih pokrene i tako dalje. I tu mi je drago što sam u toj nekoj svojoj emisiji uspeo, ajde tako da kažem. A ko još, pored glavnog mentora, što je vama bila svakako Ana Bekuta, ko još se nalazi u njenom timu i šta oni i koje sektore obuhvataju? Pa imali smo, tu je Vlada iz Granda koji radi Matrice, koji takođe je muzičar i pored Ane Bekute nam savjetuje, konsultuje se sa nama i po izboru i u interpretaciji celoj. Onda Miloš Marković, profesor pevanja koji je radio sa nama. I tu je bio Dušan Kaličanin koji je bio zadužen za stage performance, ajde tako da kažem, za tu neku glumu. Sad, bilo je nas dosta i onda svi smo negde različiti. Neki pevaju više balade, neki su više baladični, emotivni, narodnjaci, zabavnjaci, ovakvi onako. I onda svako da ima svoj neki izraz.
ja nisam imao toliko posla u tom smislu sa njima. Mene su baš onako pustili da radim na svoj način. Njima se to dopadalo kako ja to sam od sebe radim. Jer ja ništa nisam planirao, ništa nisam vežbao u tom smislu scenskom. Da. Nekako kako dođem, kako se osjećam, tako sam se i ponašao. I njima se to dopalo i nisu imali puno posla u tom smislu. Samo smo, eto kažem, birali pesme i konsultovali se oko stylinga na koji ćemo boju ići. Dobro, ili tako da. Dalje. Eto, bukvalno u tom smislu. Tako da, prelepo jedno iskustvo i nešto što zaista mogu da preporučim svim svojim, ajde da kažem, mlađim kolegama, pa i mojih godina i tako, koji žele da se bave, ajde da kažem, show biznisom. Ovo im je, to je, mislim, generalno je takmičenje negde možda na malo teži, ajde da kažem, način, ali šta je više danas teži, šta je lakši način. Da, nema pravo. Negde veliko, veliko iskustvo se stekne u svemu tome, jer, opet kažem, od samog početka ste pušteni u tu neku vatru i taj žiri koji komentariše i na ovaj i na onaj način. Naravno. Treba to shvatiti na najbolji mogući način sve i kad vam loše kažu. Ja sam imao situacije kad sam teo da odustanem od takmičenja. Zašto? Pa zato što Marija, na primjer, me nešto nije, nije bila blagonaklona prema meni. Bila je onako oštra u komentarima, njene reakcije mi se nisu dopadale. Smatrao sam da nije mesto tome, ali onda shvatam da je to show biznis, da je to show program i da to tako treba. Da. Onda sam ja okrenuo list i rekao, ok, to je bilo sad. E, za dva meseca kad dođe sljedeći krug, ću da ti pokažem. Dobro. Kako ja jel to umem. I tako je i bilo. I onda sam počeo da dobijem pozitivne komentare. I onda kad sam se zainatio, shvatio sam da negde, otkrio sam neku svoju opet osobinu, da mi inat u tom smislu radi da. Pozitivno za mene. A onda, kao što sam ti rekao, već red radi disciplina. To je ono što sam od mentorke naučio, što sam primenio u takmičenju, što primenjujem i dan danas u svojoj karijeri, gde je jako, jako bitno imati fokus ka cilju i raditi na tome. Opet, od jedne osobe kao što je Ana Bekuta, koja je toliko godina traje na sceni mislim, ja mislim, eto, ja jesam dosta mlađa generacija, ali svaka njena pesma je hit od kad je izdata, pa eto, do dana današnjeg. I prosto bi mi bilo i neprirodno da ste rekli da niste poslušali neki njen savjet, jer mislim da je to stvarno... Prosto ne može, to je nerealno da se desi samo iz razloga što oni su zaista svi tu, svako od njih ponaosob je tu, zarad našeg dobra, što bi se reklo, da nam pomognu maksimalno da budemo što... Jer svi smo svesni da mi tamo imamo tremu i da ono što odradimo na probi u studiju, u Grandu, na snimanju... Može biti drugačije. Totalno drugačije. 50 pa čak i više posto nam se umanji kvalitet nastupa samo zbog treme, zbog pritiska, zbog svega. Jer mi tu dođemo već obučeni, žuljate jakna, žuljate patika, imaš tremu, tresu ti se ruke, suva su ti usta... ne znam, neko te je u tom trenutku pogledao, smatraš da te je pogledao nekako loše, pa ti još se uplaši i tako dalje i tako dalje. Mislim, to je mnogo faktora koji utiču. Pa, nismo se naspavali jer naravno dva dana pre toga ne možeš da spavaš. Jer si uzbuđen, razmišljaš kako će biti, šta će biti i tako dalje. Ne, prosto je sve ono što se ponavlja iz generacije u generaciju u takmičenju, svi pevači koji su pre toga bili, pričali mi iste stvari, isto se ponavlja sa svima. Evo i sad vidim nova generacija koja je došla. Svi isto postupu. Prosto to je tako i to je neizbežno. Samo je pitanje kako ko podnese taj pritisak na kraju i kako se ko sa tim izbori. I tu kako prosto podnosite pritisak u svim tim situacijama. Da li onako podlegnete ili nekako uspete da to izgurate. Jer ima na svakakvih, naravno. Pa naravno, svako ko uspe, nekako mu je uspeh i kasnije zagarantovan. Pa, zato kažem da je to dobra škola za show biznis. A šta se dešava sa jednom pevačkom karijerom nakon učestvovanja u takmičenjima? Da li automatski dolaze nove pesme, tekstopisci, nude saradnje itd. ili je ipak potrebno još malo nekog promovisanja da biste se progurali onako kako treba? Pa opet kažem, zavisi od toga koliko se izdvojite u takmičenju. Postoje sigurno, mislim, dosta dobrih, svi su tamo dobri pevači, da se razumemo. Znači, u takmičenje uđe, ne znam, 400 ljudi, od tih 400 ljudi svi dobro pevaju. 390 sigurno peva dobro, ovih 10 možda nekako manje više, ali znači kad prođe već nekoliko krugova, svi dobro pevaju, bitno izdvojiti se po nečemu. Ja sam imao tu sreću, zaista da sam se izdvojio s tim svojim nastupima, energijom i tako dalje, da kada sam izdao prvu pesmu, to jest kad sam... Prva pesma je došla do mene sama, autori su me našli. To govorimo o pesmi Bye Bye, koja je izašla u oktobru. Tako je, tako je. Govorimo o pesmi Bye Bye, koja je, eto, autori su me videli u takmičenju.
i kontaktirali me zato što sam, kažu, drugačiji i smatrali su da imaju pesmu koja je drugačija, koja je nekako koju samo ja mogu da izvedem, nikom drugi sa estrade nije pao na pamet. I tako dođe do toga. Ali verujem da mnogi pevači, u stvari najbitnije je nakon takmičenja raditi na svojoj karijeri, snimati pesme i to ne samo jednu. Naravno, mnogi snime pesmu i nekako se povuku. Čekaju da se desi neki uspeh. Da, ali ne može. Prosto morate da budete aktivni što na mrežama u današnje doba, u 2020, evo već drugoj godini, što na mrežama, što na televiziji, u medijima i tako dalje. Prosto moraš se pojavljivati svuda, snimati pesme. Ustati u pet ujutru da dođeš rano jutro. I u četiri, da ti kažem. Ja sam danas ustao u četiri da bih došao. Ali to nekako kada voliš ovaj posao, ništa ti ne pada problem. Od ustajanja do biranja pesme, do rada na spotu, snimanje spotova traju satima. Mi smo Bye Bye snimali 20 sati u Cugu, bilo je preko 50 ljudi na setu, bilo je... To je sve stres za organizam, gde ja 3 dana nakon toga ne mogu da se oporavim, ali me niko ne pita, me već čekaju. Televizijske emisije, nastupi, putovanje i sve ostalo. To je sve negde naporno, ali... je i prelepo, pogotovo ako to volite. Tako da, negde, eto, i nakon takmičenja, opet kažem, individualno, do nekog pesme, ja sam imao tu sreću da je ta pesma došla do mene, meni se dopala odmah, ja sam odlučio da je uzmem, pa kad završim takmičenje, da je snimim, pošto u toku svega toga su mi poslali pesmu, nisam ni znao šta će biti, šta će se dešavati. Nekako je bilo, eto, negde valjda zapisano u univerzumu da se to tako desi. Ali opet kažem, nema pravila. Ono što je negde i najbitnije jeste rad nakon svega toga, snimanje pesama, biti drugačiji opet. To stalno ponavljam nekako, u stvari to svi koji su na estradi ponavljaju nekako biti drugačiji, ali ne drugačiji na silu pošto po to da se nešto desi. Jer onda to baš ne ispadne drugačije. Jer publiku ne možete da prevarite. Publika je toliko vidi dobro, kamere ne mogu ništa da sakriju. Pa kamere samo dodaju kilograme, nema šanse da nešto... Jedino dodaju kilograme, tako je, da. I ne možete prosto publiku da prevarite. Kad radite od srca, kad radite kvalitetno, oni to prepoznaju, pa negde i nagrade komentarima, slušanjem i tako dalje, dolazak na nastupe i tako. Da, i loša reklama je dobra reklama. Bitno je samo da se čuje za ime. Tako je. A evo sada, pre nego što u narednom bloku razgovora će nam se pridružiti i vaš kolega Goran Kostić, tekstopisac, pa ćemo razgovarati o vašoj novoj pesmi. A evo, pošto imamo još nekih 5 minuta do kraja ovog bloka, htjela sam da vas pitam, videla sam naravno na Instagramu da ste bili član jednog benda. Koliko je... Prvo, da li se teško rastajete od kolega, pogotovo kad je takva neka grupacija u pitanju, i koliko vam je u stvari lakše kada ste solo izvođač? Pa znate kako, ja sam počeo kao solo izvođač, a onda sam nakon nekog vremena ušao u bend želeći da steknem jedno radno iskustvo. Tada ja kao mom dečkić od 16-17 godina, ajde kako već da kažem, želeo sam iskustvo koje sam smatrao da mogu radom u timu u bendu dobiti i nisam pogrešio. Ostao sam dugo sa njima i zaista jedna fantastična saradnja. Jako je bitno da se energije poklope. To sam shvatio i pogotovo sada u svemu ovome, da ljudi s kojima sarađujete prosto moraju energije da vam se poklope. I to je prva i osnovna stvar saradnje sa i karijere i eto i benda i bilo čega. Prosto saradnja sa bilo kim je da vam se poklope energije. Ako vam neko ne odgovara, to prosto ne ide. I srećan sam što sam imao tu privilegiju da eto obiđem celu Evropu uzduž i popreko, gde u kombiju smo nas 6, 7, 8, 9, i bubnjevi i oprema i sve nam je na glavama i tako dalje, ali to su neke stvari koje su u tom trenutku možda naporne, teške, ali evo sad iz ove perspektive kad pogledam, to je zaista jedno prelepo iskustvo da negde u budućnosti to i tekako znam da cenim. A što se tiče rastanaka, pa znaš kako, nije to bio klasičan, mislim i dan danas... Naravno, svi životno rastali. Da, tako je, mi i dan danas i sarađujemo, i ja sarađujem sa svim svojim kolegama, i prosto kada imamo jedan normalan odnos, kad su ljudi korektni, tu u bilo kom smislu nema prostora, bilo kakve loše energije, bilo čega lošeg da priča, ili bilo čega i nakon, eto, prestanka saradnje ili bilo kako. Tako da, to je sve samo jedno dobro iskustvo za u buduće, za svakog
pevača, muzičara ili bilo koga. A evo, pitat ćemo to i Gorana, čim nam se pridruži, ali kakvi su generalno odnosi ljudski na estradi? Da li su zavidni, da li, mislim, naravno da zavisi i od osobe, ali onako u globalu, kada gledamo, kako biste ocenili druženja? Pa, nisam mnogo kompetentan da pričam o tome, samo iz razloga što ja nisam neko ko se preterano druži sa ljudima sa estrade. Ne zato što ne želim, nego zato što prosto nemam vremena. Ja, otkako sam u sve ovo nekako uplovio, to je takav jedan haos, iskreno ti kažem, krenuo. Sve se istumbalo. Bukvalno od rada na pesmama do televizijskih nastupa, do putovanja nastupa i tako dalje. Hvala Bogu, nastupam po nekoliko puta nedeljno i onda mnogo putujem i nemam vremena da se... I kad imam neki slobodan dan i slobodno neko vreme, zaista gledam da ga provedem sa svojom porodicom i najbližim. Naravno, da. Ali sa kolegama se srećem na emisijama najčešće. Srećam se u avionu, na aerodromu i tako dalje. U tranzitu, uglavnom. Nisam imao loša iskustva za sada, ni sa kim. Prosto ja sam neko ko zaista ne pruža tu neku negativnu energiju, niti zavisni, ljubomoran, ni ništa. Zaista niti sam zavidan, niti ljubomoran na bilo koga. Nekako sam fokusiran na svoj cilj, na svoju karijeru i nekako to gledam da idem tim svojim nekim putem. I valjda zato što ne pružam tu energiju, to negde i ne dobijam kao feedback od svih. Naravno, pa da. I onda čuo sam od starih kolega, često se to pominje i često po kuloarima tim se priča o tim negativnim energijama, o zavisti, ljubomori i tako dalje, ali ja zaista još uvek to nisam osetio. Iskreno se nadam da neću ni osetiti. Negde sam zaista korektan u svemu tome. Negde gledam svoju karijeru i imam neki svoj pravac koji mislim da ne liči ni na kog od svih naših pa i stranih pevača i mislim da ne predstavljam ni neku preteranu pretnju. Mislim da za svakog izvođača pod ovim nebom i tekako ima mesta. Naravno da ima mesta, da. Da, nema potrebe za to. S moje strane pogotovo, ali sad vidjet ću, vreme će pokazati. Za sada je, što se mene tiče, super, ali vidjet ćemo u budućnosti, ko zna šta će tu da bude. Evo i posljednje pitanje, kako korona utiče na vaše nastupe? Da li su sad malo restriktivne mere popustile? Da li je moguć veći broj posetioca na nastupima i u stvari kako to u inostranstvu izgleda? Trenutno inostranstvo je sad tek nešto kreće da se dešava. Meseci, u stvari, eto već skoro dve godine, ja lično nisam išao preko, samo iz razloga što prosto nesigurno je i cela epidemiološka situacija tamo pogotovo je dosta su strožiji po pitanju mera i svega i nekako nismo dogovarali nastupe tamo, ali ovde kod nas je za sada okej, nadam se da će tako i da ostane i nadam se da već nekako s proleća idemo u sve bolju situaciju i da će nam biti još bolje. Naš narod, mislim, generalno ljudi su željni dobrog provoda. Za sada je super, za sada je okej. Imali smo taj period od tih godina i po dve dana gde je bilo onako i neizvesno i teško za sve nas izvođače. Samo iz razloga što smo navikli da putujemo i da se družimo sa ljudima, sa publikom, ali nekako nadam se da je sve to iza nas i da će tako da ostane i da ćemo u budućnosti da pevamo, da se družimo i da slavimo život i da budemo živi i zdravi i da nekako malo drugačije gledamo na sve ovo. Eto, i ja se pridružujem. Nadam se da ćete vi imati više povoda da pevate, a da ćemo i mi isto imati više prilika da vas slušamo, da će ova korona malo popustiti. Evo, Švajcarska je pre neki dan ukinula sve restriktivne mere. Čuo sam da će i Austrija, čuo sam da će i Nemačka. Ja se iskreno radujem. Da, ja se iskreno radujem svemu tome i opet kažem nekako sa velikim entuzijazmom i nekom pozitivnom energijom čekam sve to. Zaista dug je period i jedva čekam da krenem. Iskreno ti kažem, na kraju, koliko god je naporno, poželeo sam autoput. Da. Kako naš, tako i inostrani. Ma neki Beograd Zagreb. Da, bukvalno i kafe na benzinskim pumpama, sendviče i sve ostalo što negde možda nije dobro kao za nas, što nam pada teško usput, ali sam sve to poželeo i na kraju, naravno, druženje sa publikom širom Evrope, negde naši ljudi, pogotovo preko, su fantastični i jedva čekam da krene ponovo svo to druženje i svi ti nastupi da se što pre vratimo na to nešto staro. A je li ima nekih, da kažem, obsesivnih fanova? Ili je to uglavnom više u Hollywoodu? Ima i kod nas, ima, ne mogu da kažem. Ja sam imao nekih loših iskustava, pogotovo sa mobilnim telefonom, brojem telefona i tako dalje. Morao sam da menjam broj. Zvali su me u sva doba, dana i noći. I uznemiravali me, ali negde je to iza mene. Ja se nadam da do toga više neće dolaziti, jer
pojavom evo, društvenih mreža, Instagrama i Facebooka i tako dalje. Ja sve je vrlo transparentno. Vrlo je transparentno i ja sam neko ko zaista je u komunikaciji sa svim ljudima, svima odgovaram na poruke i prosto to je negde znak zahvalnosti svima njima što su uz mene, slušaju moju muziku i tako dalje. I negde iz zahvalnosti odgovorim i u kontaktu sa svima njima. S druge strane, volim da oslušnem šta im se to dopada, šta im se ne dopada. Tako je, feedback je najvažniji. Tako je. Pa dobro. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Ja imam naravno još pitanja za vas, ali sada prelazimo na kraću pauzu. Čini mi se da nas očekuje prognoza vremena. Nakon toga vraćamo se u studio sa gospodinom Goranom Kostićem, tekstopiscem. Ostanite uz nas. Sa mnom u studiju nalazi se Aleksandar Misojičić, pevač, i Goran Kostić, tekstopisac. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Kruna, i svim gledalcima Happy, najbolje i najdraže televizije. Hvala. Evo, razgovarali smo malo pre o nekim baš zanimljivim temama i dosta smo govorili i o toj energiji, koliko je važno da se poklopi energija i eto tekstopisca i pevača, ali i svih drugih ljudi koji sarađuju, odnosno rade na jednoj pesmi. Pa me zanima šta se dešava kod vas u studiju, kakva je energija i da li možemo da očekujemo nešto novo? Pa ovako, kod nas u studiju se radi ovako za punom parom. Malo je korona sada... Mislim, stala, usporava, pa eto, javljaju se pevači za pesme i poznati i manje poznati. Ne bih baš sad otkrivam kome treba da radimo pesme. Što se tiče manje poznatih, eto, mogu neke od njih, na primjer, da spomenem, ima jedna pevačica, baš preko društvenih mreža me dosta kontaktiraju, preko Instagrama i Facebooka. Mislim, ima jedna pevačica iz Švedske, ona mi da snimi, na primjer, svoju prvu pesmu, pa eto, nekim smo pregovorima, treba da pošaljem demo snimak. One oduševljene sa mnom i sa mojim timom i mislim da ćemo uskoro započeti saradnju od marta. Pošto se najbolji period za izbacivanje pesme je mart i september. Jel da? Pa da, pošto... Pred leto i nakon leta. Tako je, zato što pevači, treba ih ovo, kako se zove, usmeriti u pravom smeru, zato što nekad neke televizije, što se tiče marketinga, pošto treba da se reklamira pesma, neki su na odmoru, na primjer, od juna, jula, mislim, kada ide letni period, onda najbolje od septembra, oktobra objaviti neki singl ili album, ko što žele. A evo, kad smo već kod objavljivanja jednog singla, moj gost Aleksandar Misojičić pod umetničkim imenom Ksander objavljuje svoju novu pesmu. Kako se pesma zove? Koliko je trajalo samo... Pa evo, ja ću se nadovežem kad kaže u martu i oktobru. Ja sam u oktobru izbacio svoju prvu pesmu, evo sad u martu ide druga pesma. Ali ne zato što smatram da jeste dobar trenutak svakako, ali nekako se tako pogodilo. Karma je nekako se učinila. Moram da napomenem, da, evo nova pesma je u pripremi. Za par dana radimo spot, jedva čekam da to sve završimo. Bane Opačić i Dejan Kostić, neka moja ekipa sa kojom sarađujem, napravili su čudo. Negde smo svi u ekipi, ceo moj menadžment i ceo tim ljudi s kojim radim, koji su čuli pesmu, su mišljenja da imamo hit. E sad, to je naravno na publici. Vidjet ćemo, pesma je onako u mom nekom fazonu, naravno nekog bržeg tempa. Evo, ekskluzivno, po prvi put najavljujem da će negde početkom marta ugledati svetlost dana, zvaće se Lepotica. Imali smo nekoliko naziva, evo baš juče smo definitivno odlučili, kad sam otpevao pre par dana u studiju, juče smo i odlučili da se pesma zove definitivno Lepotica, tako da sam zaista nestrpljiv, jedva čekam i mislim da će autori odlepiti na kraju od mene koliko sam nestrpljiv, jedva čekam, znate kako to sve ide, ja sam, toliko mi se dopala pesma, na prvu kad sam je čuo, da sam jedva dočekao samo da uđem u studiju da je otpevam. Bukvalno sam svaki dan zvao, hoćemo danas, hoćemo danas. Tako da, kad smo to sve završili, evo sad za koji dan snimamo spot, pripremamo organizaciju, ja nekako volim to da radim temeljno i detaljno. Spot će biti fantastičan, imat ćemo jednu prezanimljivu priču, to neću otkrivati. Evo, bit ću nadam se gost kod vas, pa ćemo promovisati, imat ću vaši gledalci prilike da sve to vidi i čuju. Tako da, evo, jedva čekam, ja se nadam početkom marta. Ja negde u glavi imam određen čak i datum, ali ne smijem da ga još najavim zato što se nisam konsultovao sa saradnicima i ne bih da ja kažem, a da to ne bude tako. Jer je to bio slučaj sa prvom pesmom, najavljivao sam je 3 meseca sigurno i nismo uspeli tehnički to sve da izvedemo i onda je ispalo da sam
bio nekorektan prema svojoj publici, ali evo, sad neću obećavati. Sačekat ćemo tačno. Da, za koji dan ćemo tačno objaviti. Dobro. A evo, s obzirom da nas Lepotica čeka uskoro, Goran, koliko je važno ime, samo ime pesme i kako u stvari nazivate pesmu? Da li prvo pišete tekst, pa onda naslov, ili prvo ide melodija, pa se po melodiji piše tekst? Kako to izgleda iz ugla jednog tekstopisca? Mi radimo, na primjer, naravno krećemo prvo od teksta, pa onda ide melodija, pa aranžman. Jako je bitno, na primjer, da taj naziv pesme, jer svako, na primjer, kada čuje naziv pesme, na primjer, kod Ksandra Lepotice, odmah na YouTube-u pogledaju, otkucaju Lepotice i izađe pesma i tako idu i pregledi, mislim, za pesme. Mislim da je jako bitno da se promoviše pesma, to je jako bitno, da je taj marketing jako dobar, ima Aleksandar, na primjer, sjajan tim sa kojim rade i sa kojim se raže i mislim da će mu pesma biti baš odlična i uspešna. Ja se isto nadam. Ja se iskreno nadam, da. Da li, koliko je poželjno menjati produkciju i ljude koji rade aranžman? Da li, opet, naravno, zavisi i od energije, ako vam neko odgovara, prosto, naravno, li ćete se zadržati kod njih u studiju ili agenciji, kako god da oni to nazivaju, ali da li je poželjno ponekad da promeniti produkciju kako bi publici priredili neki novi vizualni efekat koji do tada možda nisu imali prilike da vide? Pa zašto da ne? Zašto? Ja sam prvi tog mišljenja da sve što je dobro i kada dobra pesma dođe do izvođača, iako se opet te energije poklope, nema potrebe zašto izbeći to iako imate svoj tim. Ja moram da ti priznam da Dejan Kostić je moj muzički producent i neko ko je uz mene od prvog dana i on je neko s kim se ja savjetujem po pitanju svega. Moja prva pesma nije bila planirana, ali eto, Marko Drežnjak i Radera Kazu su nekako, da kažem, upali tu našu priču i zaista smo se poklopili na prvu. Tako isto i sa Banetom, nekako je sve spontano došlo. I eto, ja sam nekako samim tim uformio taj neki svoj tim ljudi, tu su ljudi koji meni rade, ali isto tako, bilo ko od autora da ima neki dobar demo snimak, neku pesmu koja je negde u mom fazonu, ja uvek rado poslušam, konsultujem se sa svojim autorima, menadžerima i tako dalje. Prosto, to su ljudi kojima ja verujem, ima nas nekoliko koji negde odlučujemo o svemu tome i onda tako i biramo pesme i biramo pravac kojim ću se predstaviti. Obzirom da je sad ovo druga moja pesma, bit će drugačija od prve, a već treća, neka sljedeća će opet biti potpuno drugačija od svega. Želim da se provozam kroz žanrove, jer smatram da mogu dosta toga da iznesem, a opet smatram da publici svaki put treba predstaviti nešto drugačije. Tako da za sad to je negde moj tim, ali isto tako ako neko pruži neku dobru pesmu, vrlo rado ćemo prihvatiti i odraditi. Ali negde opet, kažem, tim koji pobeđuju ne treba menjati. Super je kad imate svoj tim i kad imate poverenje u svoje ljude, da prosto kad rade svi zarad jednog istog cilja, a to je uspeh da nam projekti zaista budu ne samo pesme, nego i videoprodukcija u koju zaista mnogo ulažemo truda. Moj veliki prijatelj Bojan Mitrović stoji iza svega toga, koji je od prvog dana također član mog tima i negde zajednički onako radimo na svemu i znam da to prosto kad imate takve ljude uz sebe, znam da se svi trude i negde damo svoj maksimum i to prosto ne može da bude. I to se vidi kasnije kad izađe taj spot, tačno se vidi koliko je novca uloženo i koliko je vremena uloženo i da li je snimano onako na prešas. Tako je, tako sve se to vidi. Ja sam teo samo da se nadovežem što kaže Aleksandar, ta spontanost je jako bitna. Primjer, ja kad napišem neki tekst, i odmah znam, na primjer, kom pevaču to ta pesma može da ide, da. Onda ja zovem kolege, daj da uradimo brzo demo snimak i zovem pevača ili pevačicu i kažem, ovo je pesma za tebe, dođi brzo da čuješ. Brzo dođi, da. Da. Oni kaže, evo, stižemo u studiju. I oni tako čuju, kaže, kako si znao da baš ovo tražim već 2-3 godine, na primjer. To je isto verovatno ta energija koja se... Da, upravo se desilo, na primjer, da smo sad, evo, uradili pesmu za Biljanu Solimanović, pesma se zove Kletva. Upečatljivo, vrlo upečatljivo. Baš je onako upečatljivo i nekako pesme i sam naziv, kao što se kaže, Kletva. Jer kad ljudi čuju, na primjer, odmah žele da čuje o čemu se radi u pesmi. Naravno, da, evo, mene već me zanima. To je etno pesma, to je njen stil koji peva. Mislim, ja sam to znao od samog početka. Ono isto takmičalo u Zvezde Granda, došlo je do finala.
Mislim, ona je snimala nekoliko svojih pesama, ja sam to malo postepeno pratio. Mi smo imali tu pesmu u Pioci, ali ja nisam teo da je odmah zovem. Rekao sam, ajde, neka malo ide svojim putem, što ja da pozovem, da kažem, imam pesmu za tebe. Taktika. To je verovatno isto za to, za taj taktički pristup su verovatno zadužene godine rada sa pevačima i treba verovatno biti vrlo promišljen kada nudite nekome pesmu, ali tako? Naravno, naravno. Prosto malo morate i da se rodite tako, kad je autor, eto, talentovan, onda prosto po osjećaju to sve ide. Da, dobro, eto i to je jedna stvar koju je potrebno imati da biste bili zvezda bilo kog takmičenja. A, Goran, vi ste izuzetno popularni na društvenim mrežama, prosto ja kad uđem na vaš Instagram profil, piše mi da imam zajedničkih, ne znam, 200 i nešto pratilaca, što mi se eto dugo nije desilo, ali za koju vrstu saradnje vas najčešće kontaktiraju preko društvenih mreža? Da li su to saradnje u vezi pesama, u stvari muzičke saradnje, ili ima i reklamiranje garderobe proizvoda, zamršavljenje nekih vitamina? Toga još ne. Mislim, najviše što se tiče pesama, spotova, marketinga, nekih saveta, pa mi šalju, na primjer, njihove snimke da čujem kako pevaju. Pa da imate vremena vi sve to da pogledate? Pa imam. Uvijek se izdvoji vreme, pogotovo za mlade, na primjer, dečaci i devojčice koji imaju 14-15 godina, koji tek žele da počnu da se bave ovim poslom. Naravno da ja to poslušam i da im dam svoj komentar i da im dam neki vetar u leđa da nastave da se bavi tim poslom ili hobijem, kako sada u njihovim generacijama to ide. Neki žele da se prijave tako na muzička takmičenja. Ja im onda kažem da li je sada pravi trenutak za to ili nije. I nađemo neki zajednički jezik i ostanemo tako u kontaktu preko društvenih mreža, pa mi njihovi roditelji kontaktiraju, onda idemo tako svi iznova, pa dođemo do studija, pa se vidimo u gradu i tako. Dobro, družimo se. Da, lepo, bar da ima i nekih privatnih lepih stvari, a da nisu samo onako suvi neki ugovori i nešto tako. Da, nešto dobro donesu društvene mreže. Da. Eto, htjela sam da vas pitam, uglavnom mlađi pevači, da kažem, koji nemaju tu neku popularnost koju bi hteli da imaju, ili se opredeljuju za muzička takmičenja ili za učešće u realitima. Kako je vaše mišljenje? Evo, vi se dogovorite ko će prvi da odgovori, ali zanimaju me oba mišljenja. Šta mislite u stvari o vašim kolegama koji na taj način pokušavaju da privuku pažnju publike? Pa evo, ja sam, razlika je samo što, mislim, bar u mom slučaju razlika je što za takmičenje morate da se prijavite, dok za reality dobijate pozive. Ja sam imao pozive za, pa mislim, gotovo sve reality ovde koji su išli na našim televizijama, vašim, našim i tako dalje. Ali nekako se ja lično ne bih pronašao u tome i to nije neki put koji bih ja odabrao. Lično nemam ništa protiv toga, apsolutno smatram, kao što sam i malo pre rekao, da pod ovim zvezdanim nebom zaista ima mjesta za sve nas, da li će ići putem takmičenja, da li će preko realitija, da li će imati veliku sreću da im možda prva pesma postane mega hit pa da postanu veliko pevačko ime, ili će prosto negde postepeno graditi. Mislim, to zaista već individualno od čoveka do čoveka, zaista nemam ništa protiv. Smatram da sve što ima svoju publiku, samim tim je i dobro. Ljudi generalno, jedna strana osuđuje reality pa i takmičenje, s druge strane imamo fanove istih tih stvari, tako da smatram da sve dok postoji publika koja to gleda, prati i favorizuje te ljude, i da je to i okej. Zaista nemam ništa protiv, ali nisam neko ko bi se pronašao u tome. Nemam ništa protiv, ali ne mogu prosto da budem zatvoren i da nisam neko ko bi igrao reality igrice. Utiče i na psihu, ali i sve vaše kolege, da ih eto tako nazovem, opet u realitijima nikada vaš muzički pravac ne dolazi do izražaja. Retko kad oni bilo šta muzičko prikazuju, više su ljudi onako... Pa evo, danas je, mislim, u realitiju su danas, vidim, najpopularnije svađe, raspravke i tuče, pa i tuče i tako dalje. Tako da ja se tu nikako ne bih pronašao. Sve u duhu srpskog pravoslavnog jezika. Tako je, tako je. Ali negde ne vidim da bi muzika tu mogla da dobije svoj neki primat. Da. I negde je to sve po strani i čak dosta kolega u poslednjih par godina vidim da je bilo u realitiju i da nisu se makli od onoga gde su bili i pre toga, samo su, smatram, izgubili vreme. Smatram da su za tih par meseci mogli izbaciti jednu, dve pesme koje bi eventualno bile ili slušane ili možda postale hitovi i tako dalje. Jeste da to sad vuče nešto drugo, neka zalaganja, ulaganja i tako dalje, ali
prosto show biznis je nemilosrdan i morate da... Iscrpljujući. Bukvalno da. I onda negde morate da se nosite sa svim tim. Najlakše je otići, na primjer, u reality, pa i u takmičenje, ali treba i tu nešto da se desi. Nije dovoljno samo se pojaviti. Pojaviti, da, naravno. Nije dovoljno, morate da radite ono što se od vas traži u tom trenutku. Eto, ja sam možda kompetentni za takmičenje, gde smatram da je trebalo se izdvojiti, gde sam negde i uspeo i da sam to shvatio na taj način. U realitiju se ne bih snašao jer bi trebalo da radim nešto drugo. Da. A šta vi mislite, Gorane, da li biste vi ušli u neki reality? Pa ja sam isto imao neke pozive za reality, mislim, sa Happy televizije i sa drugih televizija, ali nisam, bio sam baš blizu potpisa ugovora. Dolazio sam na sastanke, ali nekako u poslednji trenutak sam odustao zato što sam se plašio tog zatvorenog prostora. Nisam znao šta ću, na primjer, da uradim unutra, jer sam je malo nekad impulsivan. I kada sam tu, na primjer, sa kolegama, sa pevačima, pevačicama, vjerujem, kada vidim, na primjer, šta oni tamo rade, mene bi to iznerviralo. Naravno. Zato što oni dolazu, na primjer, da promovišu sebe. Oni radu potpuno druge stvari u reality. I onda mene to nervira. Da. Ako si došao da se promovišaš kao pevač, kao pevačica, što više pevaj, reklamiraj se. Neki su to dobro odradili. Naprimjer, evo, moj prijatelj, drug, Sloba Radanović, ne to dobro odradio. Naprimjer, eto i Gastoz lepo se pokazao u Parovima. Mm-hmm. Naprimjer, ima dosta njih koji su uspeli, kojima je pomogao, naprimjer, i Vuk Mob i tako dalje, ali neki se ne pronalaze. Jer ne znaju šta ih čeka unutra. To je najveći problem. Da. Jer neki se plaša kamera, da li nešto da kažu, da li kakav potez da urade unutra. I onda kada vide produkcije da su oni mirni, da ništa ne rade, onda su bez veze i ulaze. Da. Tome se radi. A što se tiče muzičkih takmičenja, ja sam uvek za to. Mislim da ovo što sada, na primjer, pružaju muzička takmičenja, da je to dobro biti vižan, i mladi i stari, da je to jako dobra promocija za njih. Mislim, i za njih u posao. Da, naravno, opet... Iskustvo veliko. Da. Da, a kada govorimo o tom iskustvu, da li vam je više značio taj rad pre takmičenja u smislu konstantnih nastupa, iako možda nisu bili, da kažemo, profesionalni, jer vi tad niste bili profesionalni pevač, već eto tako iz svoje želje i neke strasti prema tome ste se time i bavili. A kako onda to izgleda nakon takmičenja kad steknete iskustvo i da li nakon toga duže i traju pripreme za sam nastup, svesni ste šta sve može da se desi. Odgovornost. Da. Da, drugačija odgovornost. Pa, opet, drugačije nastupati u klubovima, diskotekama, svadbama, koncertima i tako dalje od takmičarskog nastupa. Potpuno su dve različite stvari i to je nešto što ne možete nikom da objasnite ko to nije osetio kad su pevači u pitanju. Ja, to je ono što savjetujem sve svoje kolege uvek, jer mene stalno kontaktiraju da me pitaju kako mi je iskustvo, šta, i kako to sve ide i kako se, šta se dešava. Negde je potpuno drugačije sam nastup na televiziji, drugačije i pevanje i sve ostalo, a i nakon toga nekako kad vas ljudi vide, mnogo očekuju. Ljudi kad vas vide na televiziji, pogotovo u takmičenju, još ako se dobro pokažete, izdvojite i tako dalje, ljudi i na nastupu dosta očekuju. S tim što je to opet, kažem, potpuno nešto drugačije. Zadali ste sami sebi domaći zadatak koji opet sami treba da uradite za sledeći put. Pa ja sam shvatio da je show business generalno. Sami sebi zadajemo domaće zadatke kako pesmama, spotovima, pa tako i nastupima i svim stvarima, generalno svakim pojavljivanjem po naosob. Negde moramo biti uvek unapred, ispred i vremena, ispred možda drugih izvođača, ispred sebe. Pobediti sebe negde u smislu da svakim projektom moraš da budeš bolji, ukoliko naravno. Je to ikako moguće, uvek biti inovativniji, uvek nešto drugačije pružiti. Tako je isto i sa nastupima, tako je i u pesmama. Generalno, show business je jedna jako kompleksna stvar i morate mnogo da ga volite da biste se naadekvatno... Da biste to izdržali, tako je, da, s obzirom da su ulaganja velika, to zaista mora da se voli. U svemu tome najmanje pričamo o materijalnom, da se odmah razumemo ulaganju. Sve je to... Pričamo o vremenu, o zdravlju, o želucu, o živcima, o glasu. Mi nemamo radno vreme. Da, ne postoji. Evo, da, ja danas imam snimanje sada, već večeras nastupam, već sutra imam drugo snimanje i tako dalje. Bukvalno smo onako slobodni što se tiče vremena. S jedne strane, to nekome meni, na primjer, to i odgovara, ja to volim, ali postoje neko ko se možda ne bi navikao na to.
prosto nemamo radno vreme, ono od 7 do 3 ili od 8 do 4, nego radimo 24 sata. Punom parom. Da. Da. Gorane, nešto sam htjela da vas pitam, to ste mi sami, ste mi dali ideju i ja prosto nikad o tome nisam razmišljala, a vrlo se često dešava, pa bih voljela da eto bar malo saznamo zašto se to dešava, a govorim o uklanjanju pesama, odnosno videa sa YouTube-a, odnosno pretpostavljam da se tu radi o kršenju autorskih prava. Da, da, da. Kako to funkcioniše i iz kog razloga dolazi do skidanja pesama, da tako kažem? Pa sad, evo, u posljednjih, ne znam koliko tačno, 2-3 godine, dešava se da YouTube skide neke pesme, da skidaju neke pesme zato što u vokali ne pitaju, na primjer, autore, ne pitaju, na primjer, da li mogu da snime cover, na primjer, neke pesme. Ako ne pitaju, na primjer, autore, onda oni skidaju sa YouTube-a. Jer i autori, ne znam sada kako to ide, mislim da autori isto su povezani sa YouTube-om i da oni isto kažu, na primjer, njima se, na primjer, ne svidi, na primjer, kako je neki drugi pevač otpeo tu pesmu i oni imaju onda, pravo, onda, da, to imaju pravo da izbrišu, a dešava se, primjer, ono što se tiče mene i mojih saradnika, mislim, nikakav problem da pitaju, na primjer, samo da li može da se snimi taj cover, te neke pesme. Mi ćemo normalno dozvoliti, mi smo normalno naplatili novac od jednog izvođača, zbog čega bi od drugih naplatili. Mislim, nismo sad taj tip ljudi. Da li je i moguće naplatiti jednu pesmu za dva izvođača? Pa sad, mislim, da li je to u praksi se dešava? Obzirom da to nigde nije uknjiženo, da, vrlo je moguće, sad, da. Nemate radno vreme, ali nemate ni radnu knjižicu. Tako, da. Pa prosto pesme se ne plaćaju. Pa mislim i, na primjer, ako neki izvođač ne zna kako da stigne do to nekog autora, želi baš tu pesmu da presnimi, najbolje da se obrati Sokoju i da pita njih za neki kontakt ili preko nekih društvenih mreža. Sve u svemu vrlo je rešivo. Da, naravno. Nisu neki problemi koji rešivo je ukoliko su obe strane onako razumne sporazum i spremne za saradnju. Da, dobro. Ja vam želim obojici puno sreće u daljem radu i nadam se da ćemo se videti uskoro da bismo promovisali tu pesmu, jer kao što smo se svi složili, pored dobrog vokala i dobrog glasa i tehničke izvedbe i promocija je ono što je vrlo, vrlo važno. I tekako, hvala. Hvala na pozivu. Bilo mi zadovoljstvo biti sa vama. Hvala. Eto, već, kažem, početkom marta Lepotica stiže, tako da vrlo rado ću da dođem da svoju pesmu podelim sa vama i sa vašim gledalcima. Hvala vam puno, Gorane, hvala i vama što ste bili. Hvala vama na pozivu i da najavimo jutro da nastave da gledaju Happy televiziju. Naravno, to se podrazumava.